Malo da se ugrejemo. Dobro jutro, drugari. Ledeno je, ledeno. Stiže nam zima. Evo, posle malo kraće pauze ponovo sam se vratio u moje avanture u traganju. Danas se uputio na jedan teren gdje su nekada bili rimski rudnici. To je ovo brdo iza mene. Treba da se probijem na ovaj vrh. Gadno je, stenovit teren, tako da sam se tamo uputio. Po pričama bila je neka stražarnica, pa idemo da ispitamo i to. Idem i vidimo šta nas očekuje ovaj put. Imamo prvi signal za danas. Evo nešto. Ovo je olovo. Kao olovni prsten neki. Opa. Troperni vrh strele. Fin, lep nalaz. Za sada lepo. Obećavajući teren. Volim kad nađem ovako nešto. Malina. Jedo ga naš. Malo prstenče. Lagano, bronza. Lepo. Tu mi je još jedan signal. Ova zemlja mi je malo dođe na crvenkastu boju. Prvi put se susrećem sa ovakvim terenom. Evo ga neki deo nečega. Veoma lepo i zanimljivo. Ovdje ima rupica. A ovdje vidi se da je polomljeno. Neka aplika, ukras je bio neki. Isto bronza u pitanju. Lepo za sada.
signal. Malo veća rupa iskopana. Prvi novčić za danas. Ne vidi se koji. Malo je oštećen više. Težak je. Lepo za sada. Vidite ovu boju. Crvenkasto sve. Čudna neka, čudan teren neki. Opa. Imamo još jedan novčić. Deluje mi kao srebro da je gorelo. Nisam siguran. Ja mislim da je u pitanju Rim. Veoma dobro. Dobro je. Malo ću da ga očistim. Destilovana voda. Da pogledamo šta je. Rim jeste srebro, ali gorelo je. Ide u kutijicu. Idemo dalje. Evo ga nešto. Hop. I ovo je srebro. Evo, ne znam koji je period i šta je. Vidi se lik neki. Dok ne očistim, neću znati šta je. Zanimljivo, veoma lep nalaz. Drago mi je. Dobro je za sada. Deo od bronze. Dalje je bila narukvica, patina lepa. Moguće da je bila narukvica. Lepa. Puno signala, ima i puno signala na gvožđe. Sada fino. Imamo signal, vidite ovdje rupa na veoma malom prostoru, tako da kažem. Puno signala, što je veoma dobro.
Gde si? Opa. Opa. O, srebro, srebrni novčić. Jeste srebro. Ajde više oćuti. Srebro. I to lepo. Lepo čuvan. Ovo je, mislim, Rimska republika. Wow! Mnogo dobar, odavno nisam našao nešto ovako dobro, konačno. I meni sreće da se osmehne. Veoma, veoma dobro, veoma sam srećan i zadovoljan. Prelep. Prelep i... Vidite, prelep je. Ovo je Silanus, Rimska republika. Predivan. A, koliko sam zadovoljan i srećan. Predivno. Predivno, predivno, stvarno. Gde ćeš, ne beži sad kad sam te našao. To je ono pravo, drugari. Zaraslo je puno, a dobar teren. Vidite kako je to. Mora da se baš potrudi. Ovo je novčić još jedan, bravo. Crn je, što govori, na nekoliko mjesta sam našao da je tragove gorenja, vatre. Ne vidi se baš koji je, a mislim da je ovo Rim u pitanju. Vidjet ćemo kad se očisti ako bude moglo. Idemo dalje. Gvozdj još. I ovo je, jeste i ovo je vrh strele, troperni. Ovdje jedan krak polomljen. Veoma lepo. Volim i ove nalaze, mnogo divno. Divno. Drugari, prezadovoljan sam sa današnjim danom. Prije svega što sam našao veoma dobar teren. Znači, malo, da kažem, studiranja mapa, upoređivanja starih puteva,
nekih starih spiskova i nađe se uvek neki lep i zanimljiv teren. Nisam ovako baš očekivao, ali iznenađen sam i zadovoljan veoma. To je to što se tiče današnje avanture. Čeka me dug put do auta. Pokazat ću vam nalaze od danas. Budite mi dobro i pozdrav od vašeg Miloša. Vidimo se. Maskica moja je odradila posao ponovo. Evo i nalaza, drugari. Tu su dva vrha od strela. Troperni. Ovaj olovni deo kao prsten. Ne znam zašto je služilo. Imamo ovde bronzani deo kao narukvica. Mali prsten bronzani. Ovaj novčić oštećen vidno od vatre. Ima tu nekih naznaka i slova, ali je oštećen puno. Još jedan novčić. Sve je Rim u pitanju. Ovaj malo veći. Njega neću da diram zbog patine da ne oštetim. Polako ću da ga očistim koliko može. Ovaj mali srebrni broš. Zanimljivo parčence, ne znam ovo koji je period. Tu je još jedan bronzani deo. I ono, premija za danas. Srebrenjak, Rimska republika. Silanus. Učinio mi je ovaj dan da bude savršen. To je to, drugari. Još jednom veliki pozdrav i vidimo se